Noć muzeja je prošlo, ali su mnoge likovne izložbe ostale otvorene. Stoga je s nama u gostima Miroslav Jovančić, vama vrlo poznat široj javnosti. Naravno, on je kustos izložbe ili ti muzeja, ali tako? Tako je. U ovom slučaju i izložbe. Ajde, reći ćemo čao. Reći ćemo čao, zdravo, pošto se znamo i iz grada, tako da kažem, Subotica je vrlo mala. Šta mi možeš reći u vezi ove izložbe stripa? Izložba stripa je projekat koji je bio prvobitno predviđen za Dan grada, dakle tamo negde za septembar. Međutim, u zajedničkom nekom razglabanju ovogodišnjih programa i tako, shvatili smo zapravo da je Noć muzeja pravi moment da se jedna ovakva izložba prikazuje. Zašto? Zato što je tema za izložbu bila strip u Subotici. Zapravo, prvobitno je bila subotički strip. Pa smo onda to nekako preformulisali i malo više otvorili, s obzirom da smo uočili da puno i stranih autora je dolazilo u Suboticu da se bavi stripom ili na poziv ili u vezi nekog određenog programa i tako dalje. Dakle, na neki način su bili vezani za Suboticu, onda smo otvorili i prema njima. Tako da je zapravo od izložbe subotičkog stripa nastala neka vrsta međunarodne izložbe. Uglavnom su tu naši prijatelji iz Mađarske učestvovali. I napravili smo jedan izbor, eto tako, stripa i ilustracije sa autorima koji su od recimo, studenata Akademije umetnosti, dakle po nekom godištu, po uzrastu, do autora srednje generacije, dobro poznatih svim, makar i površnim poznavaocima stripa ili ilustracije, kažem ili zato što to nije isto, pošto na izložbi imamo jednu određenu neku vezu između stripa, umetničkog stripa, pa čak i onog drugog koji se radi po narudžbi, ali i ilustracije, do onih autora koji su recimo u klasičnim slikarskim disciplinama već stekli neko određeno ime i renome, ali su se takođe upuštali u ovaj projekat stripa u Subotici, ilustrovali su neke subotičke pesnike, neku njihovu poeziju i tako, vrlo zanimljive stvari. I onda smo uočili koliko strip zapravo sam po sebi jedna onako korovska biljka neuništiva. Dakle, on je pustio, kako da vam kažem, tu neku svoju energiju ili pipke svoje ili kako god, čak i u taj svet klasične likovne umetnosti. Kad kažem klasične, mislim na tu činjenicu da strip, recimo, se ne prepoznaje uvek kao disciplina koja pripada umetnosti. On je u nekom javnom shvatanju, obično na tom prelazu između čiste zabave, ne znam, jeftinije ili skuplje, sa većim ili manjim sadržajem. Međutim, nikako nije dospevao do te stepenice da dođe gde bi mu bila priznata i neka druga uloga, sem ove, zabavljačke ili opuštajuće ili kako god. A ona definitivno postoji. I onda smo išli tim tragom da pronađemo neke slikare, neke naše kolege, u ovom slučaju su slikari, kojima je strip kao forma interesantna. I tako je nastala ova izložba. Evo, tu je... Da, donosi mi knjižicu koja je inače fantastična i pre nego što smo počeli sa emisijom, sam ti rekao da papir je neverovatno zanimljiv. I gledam crteže učesnika, pretpostavljam da su učesnici i stvarno su crtači neverovatni. E sad, što se samih učesnika tiče, ja mislim da grad je poznat, odnosno poznaje Damira Pavića, septika, da je on izuzetan mag po pitanju crtanja. I on je isto, naravno, učesnik, je li tako? Jeste, da, nezaobilazan je bio. Naravno, mislim, bez njega, verovatno, izložba ne bi bila prava izložba. Šalim se, naravno, ali on je, ja respekt veliki prema septiku imam. Što možeš o drugim učesnicima da nam kažeš? To je vrlo zanimljiva jedna grupacija. Treba imati na umu tu činjenicu da svet koji je sada, eto recimo, svet, dakle, ljudi i moje kolege koji pripadaju svetu umetnosti, ja tako kažem, ili po pozivu, ili po zanimanju, ili na bilo neki drugi način, je tako jedna disperzivna masa, ima tu svega i svačega. Kod ljudi koji se bave stripom postoji, da je nazovem, neka vrsta čudne kohezije. Ne znam ni sam iz čega izvire, kako nastaje. Međutim, osetio sam tu neku vrstu vrlo, vrlo bliske uzajamne povezanosti, upućenosti jednih na druge. I u oblikovanju izložbe sam imao veliku pomoć od svih ovih autora, i ja lično, a i druge kolege, s obzirom na to da su većina ovih autora živi u nekoj vrsti, da kažem tako,
izolacije ili dobrovoljne izolacije ili biranja mesta gde će se pojavljivati. Možda je bolje tako reći, da baš ne idu svuda i tako. I prvi taj poziv je bio vrlo ovako, reakcije su bile čudne kada je taj prvi poziv bio svima upućen. Neki su, čini mi se, takav sam utisak bio stekao, imali su čak i neku određenu zadršku, pošto je ovo ipak institucija i ne znam, galerijska i tako dalje i ovo ono. Ali i sam također stekao taj utisak da oni polako ipak uspevaju, zahvaljujući u prvoj meri, ja mislim, toj svojoj istrajnosti, ono što rade, jer su oni do kraja posvećeni upravo tome. I to je negde verovatno tajna zašto je uopšte pokret stripa i tog kruga ljudi koji naginju toj nekoj vrsti off, dakle marginalizovane kulture, neke koje je tamo, tu je, dobro je, ne smete nikom, ajde. Ta grupa se čvrsto drži. Oni veruju to što rade. To je 100%. S obzirom da nikakav drugi feedback oni ne dobijaju, mislim tu prvenstveno na finansijski i neki statusni, toga tu nema, sem onog feedbacka koji dobijaju od ljudi za koje to rade, a oni mislim da savršeno dobro i znaju svoju publiku i publika njihova njih poznaje i voli. Svi znamo, i za Damira, i za... Ja sam otkrio jako puno uzbudljivih autora i meni je i to bila lepota ovog projekta što sam se upoznao sa jednim velikim brojem autora, izuzetno zanimljivih, raznoliki, različito razmišljaju, različito se izražavaju, pri čemu su veoma dobro upućeni u tu materiju kojom se bave. Dakle, imao sam zadovoljstvo da se sitno razgovaram i sa Damirom i sa nekim drugim autorima koji zaista pokazuju jedno vanredno i poznavanje materije kojom se bave. Dakle, ne samo istrajnost, upornosti, ljubavi i neku sklonost, nego da taj poziv zaista osjećaju kao neki svoj poziv, koliko god za to nisu plaćeni, nemaju pozicije i tako dalje. Uzbudljiva je. Izvini što se prekidam, dobar šlagvor si mi dao. Svi znamo da kada kažu da je neko umetnik, slikar, da živi u svom svetu, ima svoj svet i taj svoj svet predoči na platno ili ti na papir. Kada vratiš vreme unazad, 30 godina, otprilike, kada je bila ekspanzija Mikijevog almanaha, Politikinog zabavnika, Stripoteke, naravno, Zagor, poznati naš Zagor, da li možeš da napraviš komparaciju tada i sada? Što se vremena tiče, stripova, čitača, naravno. Mogu, evo, time sam se bavio zadnjih nekoliko meseci. Dobro je pitanje, veoma dobro pitanje. Ja sam potekao, kao i mnogi ovi mladi, a i neki sada već, da kažem, stariji od mene, umetnici koji su ušli u svere i pozorišta i likovne umetnosti i tako dalje, imali smo u određenom trenutku naše mladosti dodir sa stripom. Ja sam jedan od tih. Dakle, savršeno dobro znam za čekanje subote ujutru, pa onda idemo do trafike i onda komandant Mark ili Tex ili već ko je već bio, jel da, žalosno slovo i tako dalje, ne sjećam se tih silnih junaka koji su bili, ali to smo gutali bukvalno ne razmišljajući previše o nečemu drugom. Dakle, to je bio neki trenutak u mladosti kada strip zapravo osvaja tog svog budućeg čitaoca. Osvaja ga prvo sa tom lakoćom komunikacije, sa tom pitkom pričom, sa potrebom da ispustimo iz sebe onih prethodnih stresnih 5-6 dana i onda uhvatimo to u ruke i to pročitamo. Sa te prve male stepenice, oni koji su želeli da idu dalje, koje je zanimalo nešto malo više o tome, oni su se dizali na sljedeću stepenicu gde već taj, da kažem, konfekcijski. Jasno. Strip, ali ne u lošem smislu. Ja sam uživao, ja sam na tome odrastao. Uživao sam u njemu, čak sam jedno vreme sanjario da ću biti strip autor. Onda se pojavljuje ono što je za jedan veliki, da kažem tako, kvalitativni nivo, visoki nivo, je odvajalo od ove produkcije, to su bili stripovi sa nekom određenom vrstom poruke. Da li u pitanju bila neka socijalna, društvena kritika? Recimo, oni koji su, moja generacija je odrasla na mislima, vrlo zanimljivim mislima i danas aktualnim, koji su se objavljivali, recimo, u stripu Alan Ford. Naravno. Svi za to znamo i uvek se nasmijemo kada spomenemo to ime Alan Forda. Zašto? Zato što je užasno istinito, užasno je stvarno i u isto vreme toliko je smešno da ne zna čovek u kojoj, da li posmatra neku određenu predstavu, bizarnu ili ne znam kakvu,
ili čita prosto neke zgode i dogodovštine. Toliko su oni direktno gurali, da kažem, i prst u oko i gurali oko sebe. Sve to kao pankeri. Da. Pankeri kada su došli, oni su rekli, mi sad imamo nešto novo da kažemo, mi želimo to reći, ne zanima nas ni to, ni ovo, ni ono. U novoj formi, u novom vidu, da li su prosto neku vrstu nove energije ponekad umornim tim telima, starim telima umetnosti, telima književnosti, ne znam, ponekad se to umori, pa treba malo prodrmati. I oni su bili takvi. Zašto su danas takvi? To je dobro pitanje. Dakle, da se vratim na tvoje pitanje. Tadašnja scena i tada, jedan veliki zalet, jedne države koje više nema, jedan veliki san koji smo svi sanjali, u kome je sve išlo gore. Posle tog stripa pojavio se autorski strip, pa su počeli festivali stripa, pa Beogradska škola, pa Zagrebačka škola. Hrpa imena je tu otišla u beli svet, postali su etablirane imena, da ne govorim, ja ću nekog sigurno izostaviti. To su bili naši junaci, naše mladosti. Tada je u tadašnjoj državi bukvalno jedan intenzivan život i na ovom polju, da kažem, malo skrajnute strip umetnosti, doživljavao svoju ekspanziju. Danas mogu da kažem da to nije, nažalost, tako. Da. Danas, valjda u skladu sa ovom opštom erozijom svega. Dakle, da ne pričam, to 100 puta je već rečeno. A i generacijski se sve promenilo. Mislim, menjaju nije samo se zbog vremena, nego da, i generacije su se, nažalost, promenile. I generacije se menjaju, ali one odrastaju u društvu kojem odrastaju, u sredini koje odrastaju. Naravno. Takvi mogu biti kakva je sredina koja ih neguje, koja ih drži, koja ih čuva. Jasno. Tu sam primetio veliku razliku. Nema te brojnosti da. Koja je tada bila. Nema tog značaja, nema te vrste, da kažem, prisutnosti u javnosti. I sad polako, kako smo ulazili u tu materiju, vidimo da sve više i više na neka mala vrata, ne znam koja, ne znam odakle, te u Novom Sadu, te u Beogradu, tu je Pančevo kao centar stripa, tu su još i neki drugi gradovi, možda nisu baš ono mainstream kao Beograd, Novi Sad, ali poput Subotice ipak imaju neko pamćenje određeno o nekim stvarima. Naime, u Subotici je prvi put objavljena jedna velika monografija 60 godina jugoslovenskog stripa. To je Likovni susret objavljivao pre neke možda dve decenije skoro. I za to je dobijena nagrada jedna velika na jugoslovenskom nivou, jer je to bila vrlo sveobuhvatna analiza jugoslovenskog stripa. Danas to ne možemo raditi. Drugo je vreme, drugačije je. Naravno. Ovde, da kažem, situacija, ajde, da kažem ovako, drugčija. Da li je bolja ili loša? Ne znam. To apsolutno nije ni bitno. Ne znam, ovi govore, mladi ljudi, o svom vremenu, govore o problemima koji njih tište. To su problemi mlađe i mlade generacije. To su pitanja koje su pred njima. Oni ne stvaraju taj svet zato da bi tu, ne znam, sklanjali se, bežali, ne znam je šta. Stripođije vole da glasno kažu šta hoće. I teme njihovih stripova, pošto ima puno autorskog stripa ovde, su takve koje su teme naše svakodnevnice, našeg svakodnevnog života. Da li je u pitanju put studenta do fakulteta u Novi Sad, svi koji smo putovali na faks znamo da to ponekad može da bude prava avantura. Pa sve do nekih određenih, da kažem tako, osobina, pojava u društvu koje se primećuju, koje postanu tema stripa i tako dalje. Dakle, on je vrlo živ. Jasno. Ne potiče iz neke, ne znam, potrebe nekoga da kaže veliku istinu ili da opali neku veliku rečenicu u knjigu, nego postoji iz potrebe da kažu da u ovom trenutku sada mi se osjećamo ovako, pripadamo ovom svetu, razmišljamo ovako i to što razmišljamo želimo sada i da kažemo. Miroslave, puno ti hvala što si gostovao u našoj emisiji. Stvarno, fantastična je tema. Iako ne moraju da kažu, barem će vidjeti nacrtano. Evo, mogu samo da nabrojim imena. Apsolutno, naravno. Dakle, da ne bih nikog izostavio, ja sam se poslužio. Čak i naočare nosiš. Moram naočare da nosim. To je prokletstvo moje profesije. Nosto gledam u platno i petljam sa onim malim četkicama i to na kraju se završi ovako. Dakle, imamo nekoliko dama. Evet Mak Viktorija. Zatim tu je Nađ Kornelija. Laura Page Sagmeister i koliko vidim, ostalo su sve gospoda, Ivor Gajić, Davor Gromilović, on je gost iz Sombora, Miroslav Lazendić, Damir Pavić, Septik, Leo Pilipović, Ric Geza, Damir Rijović Lučić, Salma Gabor, Marko Stanković Klaun, poznatiji pod nadimkom Klaun,
i nekoliko autora iz Budimpešte, Štark Atila, Vidak Žolt i Šoltiš Mikloš, koji su došli na poziv simpoziona jednog časopisa čiji urednik i umetnički rukovodilac je imao, da kažem, taj mađarski segment kao svoj zadatak da uradi na ovoj izložbi. On je pozvao ove autore i to su kompletno svi autori koje je moguće vidjeti u likovnom susretu. Još nešto više od mjeseci po dana možete doći pogledati izložbu. Hvala ti puno. Hvala ti puno na gostovanju.